Schnauze. Gehst du ja. Dois e Me ensina mal vocês bem. Agora você quem assusta. Dobré. Aí, só você snag. Dobrodošli u novu epizodu Vrati se kući bez pomoći. Ja sam ostavljen na potpuno nepoznatoj lokaciji. Kad sam dolazio vamo, nosio sam povez na očima. Nisam imao pojma gde se nalazim. Mislim, i dalje nemam pojma gde se nalazim. Šuma je, ali jako brdovit. Znači, na nekoj planini sam. Znači, ja sad trebam da se vratim kući. Bez navigacije, bez interneta, bez tuđe pomoći. I sve što imam je biciklo. Fura što ja ne znam, burazi na koje sam planini. I evo ga i moj bajs. Ovo je druga epizoda u ovom sad već serijalu. Ako ste gledali prvu epizodu, znate koliko mi je bitno da uspem u ovom izazovu. Ako niste, gledajte pa će vam sve biti jasno. Hajde krenemo, prvo ću skontati na kojoj sam planini. Brate, šta je ovo? Šta je rtanj? Rtanj! Nije rtanj, ali je rohalj. Šta je rohalj? Vidim koje su tablice. Dobro, je novosadska tablica. Brzo sam saznao koja je planina. Nacionalni park Fruška Gora. Sreća nije rtanje. I ovog puta se ne vraćam u Beograd kući, nego idem u Laćarak. Nekako put do Beograda je mnogo lakše naći, a Laćarak je neko obično selo blizu Sremske Mitrovice. I ja okolinu tog sela ne znam ništa. I nemam pojma kako... nemam pojma kako se vraća s Fruške Gore u Laćarak. Aj, jao, brate. Znači, stvarno nemam... Znači, ne, evo sad, stojim pred ovim putem. I svega mi nemam pojma da li idem lijevo ili desno. S druge strane, ako odem uzbrdo, onda će imati možda bolji pogled. A ja, brate, gde sam ja? Zbog nekog razloga mislim da je tamo. Da je tamo Sremska Mitrovica, ne znam zašto. Prošli put sam pratio svoj instinkt i to baš nije prošlo najbolje. Po mojej logici bi trebalo da idem u tom pravcu, ali ja ću idem uzbrdo. Aj, ovo je baš uzbrdo. Nema veze, mogu ja to. Iako odem uzbrdo, posle samo mogu ići nizbrdo. Aj, se zaukam prvo malo. U, ovo nije lagano, brate. Daj najmanju brzinu. Ne. Aj, oj, brate. Neću da guram bajs odmah na početku. Nema šanse sad da odustane na početku. Okej, odustao sam odmah na početku. Op, vidi ovo. Lamborghini felne. Mogu deca si igraju frisbija. Nešto mi govori da je ovaj put kojim trebam da idem. O, brate. Gde me ovo vodi, brate? Fora što se dovodio baš dovoljno izbrdo. Ja se bojim da ako siđem nizbrdo s planine i ako sam se išao s pogrešne strane, morat ću opet da je pređem preko. Tako da ne sad da napravim tu grešku. Jako je teško što je sad ova prva odluka i najbitnija odluka. Znači sad ako pogrešim, izgubit ću 3 sata svog života i možda neću uspjeti. Ova moja kočnica, gledaj sad ću da stisnem do kraja kočnicu. Znači do kraja stiskam kočnicu, ona jedva staje. A od danas ima baš puno auta. Valjda me niko neće zgaziti. Bura, zalapičim! Znači, suze mi idu, brate. E se ne oklizne na blato. Moram da nađem dobar vidikovac, da vidim gde je Dunav. Prošli put mi je Sava rešila sve probleme. Ovog puta je Dunav glavni. A, brate, ovo planina je užas. Pošto ste i vi izgubljeni zajedno sa mnom, hoću vam objasniti koji mi je plan. Znači, ja sam kamen. Ovo je Dunav. Vamo ide Dunav. Fruška Gora je pored njega. Sad Fruška Gora je ovako kao lebac oblika. Malo dugačak lebac, tako ja zamišljam Frušku Goru. Ja da sam Goca, ostavio bi mene negde u centar. Znači negde u centar planine. Ako je tu Dunav, ovo je Fruška Gora, Sremska Mitrovica je tu negde. Ako se ja zbunim, skrenem kao ovom smjeru ka Dunavu, opet moram se vratim preko Fruške Gore nazad do Sremsku Mitrovicu. Ne znam tačno gde se nalazim na planini, ali plan je da idem uz planinu. Znači idem po sredini planine, dok ne vidim Dunav. I čim vidim Dunav, idem suprotno od njega. Jer taj plan ima smisla? Nadam se da ima. Iako je lijepi sunčan dan, dalje je hladno, dalje je zima, moram malo bolje da se opremim. Brate mi. Znam da ovaj izazov bi trebao da radim s kacigom, ali juče sam otišao da iznajmim bajs i kacigu i nije radila prodavnica, sad su praznici. Na sljedeći put, kako budemo snimali sljedeću epizodu, kaciga obavezna. Tako sam se obrdao kad sam vidio da je Fruška Gora, ali koliko mi je to pomoglo, toliko mi je odmoglo. Nemam pojma gde da idem. Oduševljen sam svojim putima na Fruškoj Gori.
toliko su dinamični i zanimljivi. Pravim malu pauzu. U prvoj epizodi sam bukvalno počeo u nekoj nedođi i nam je baš bilo teško da se vratim. Sada sam počeo na Fruškoj gori, a Fruška gora je jako popularno mesto. Ima jako puno putokaza. Mislim, vi sami vidite da ako video nije gotov, ko zna šta će desiti sve na kraju. I na kraju videa ću u montažu napravim tačnu mapu kuda sam se kretao i gde sam pravio greške. Vi za sada se gubite zajedno sa mnom. Konačno našao sam putokaze. Samo što su putokazi za manastire. Ja ne znam, nijedno ovaj manastir. Znači, ne mogu više idem uzbrda i nizbrda. Bacim novčić, idem lijevo, desno, ne zanima me. Silazim sa Fruške gore, dosta mi je. Znači, ako padne dvojka, idem lijevo. Ako padne grb, idem desno. Ajde. Dvojka. Bro, ali ovo je dobra kamera. Idem lijevo, ako budem video reku, plačem. Let's go, bro! Nećemo da ginemo danas, bezbedno je. Let's go, bro! You can see us in the club! Ajde malo off-road, smara me, ovo je redovan put. Znači se sad toliko sišao nizbrdo. I ovaj put ide još više nizbrdo. Ako ovo nije prava strana Fruške gore, ja ću je zaobići. Znači ja se ne vraćam na ovu planinu, ja vam kažem, ja ću da zaobiđem planinu. Ima šanse, znači ti koliko ovo bilo nizbrdo. Ćao, e ti će ti džukac. Ti će tako lijepke. Ćao, pa šta radiš ti? Možda mi pomoniš kako se vratim u Lačarak? Ti znaš kuda Lačaraka možda? Please, reci mi da znaš kuda Lačaraka. Lijepi, pa ćao lijepi. Evo me u nekom naseljenom mjestu. Nemam pojma. Piše Nacionalni park Fruška gora. To mi dalje ništa ne znači. Stekao sam jednog prijatelja. Da li me zapišavaš, Buraz? Da li si me popišao? Ja sam izdao smijaj ti prijatelji. Buraz, popišao si me. Sad ću ja tebe da popišam. Uglavnom nastavim da idem nizbrdo. To je to, to je plan i dalje. Ideš sa mnom. Nemaš ogrlicu čisti, nemoj ići sa mnom, ja već imam 3 kjera, ne mogu još jedno kjera da dobijem. Zašto ideš sa mnom? Ajde, idi kući, piš kući, ajde mrš, piš kući. Moram ljudi da pobegnem od njega. Ne mogu da me lik prati, posle neći zna da se vrati. Moram da pobegnem. Dobar je, uspio sam da mu pobegnem. Nasljam dalje. Baš, znači, danas me tako usralo vreme, ovo je nevjerovatno. Mislim će ovo biti jedan najtopliji zima u skorije vreme. Ja sam nesim nikada je ovako u januaru bilo ovako lijepo i toplo. Gde sam ja, ljudi? Evo je u nekom novom selu, ni traga Dunava. To je jako dobra vest. Loša vest je da još uvijek ima uzbrdo. Nikad nisam ni zamišljao će koliko biti uzbrdo, nizbrdo ova planina. Ja sam mislio da su planine onako piramida, brate. Ili uzbrdo ili nizbrdo, brate, odluči se. Dobre. To kolega. Čekaj, kolega! Ako njega zaobiđem, uspeo sam danas. Znao sam da će me zaobići, znao sam. Znači lik me prešišao, na kao ono nije meni pogledao. Šta da vam kažem ljudi, zaobišao me još jedan kolega. Čisto da potvrdimo da nema nigde Dunava, opa! Nema nigde Dunava. Dobre. Aaaa, kako mi je falila ravnica u životu, nemate pojma. Manđelos. Sad sam prošao pored neke manjala, zaboravio sam kako se zove neko selo. Ne znam zašto, ali ja mislim trebam da idem u Uda. Ne pitajte me zašto. I'm gonna take my bike on to the old time road. We gonna ride till I can't no more. Imam osjećaj ću stići prije mraka. To mi je jedini cilj. Znam da Fruška gora nije mnogo daleka od Sremske Mitrovice. Znam da sam sišao s dobre strane. Tako to mogu sad malo i da grešim. Tako da nije problem. Ja sam izaći ovo vožnje biti u joj. Laganica. Ja, ne, ne. Padam, padam. Ja, fuck. Zašto sam mislio da ću ja moći ovo jednom rukom? Možda sam ipak trebao da idem normalnim putem. Zapinjem, driftujem. Znaš koliko želim da projurim s bajsom kroz ovu loku. To je tako loša ideja, vrati. To je toliko loša ideja. Ajmo. Let's go! Ne! Joj! Joj! Joj, ali je duboko. Treba sam ići polako, ne. Skroz mi mokre patike.
Ne. Nadam se da je kadar bio cool. Ne, i voda mi se isprljala. Ne, sad sam pogledao snima, pa što nisam podigao noge koje sam budala. Tačno sam podigao vodu do mojih nogu. Ja, pa mokro je dosta. Obučem kesu. Malo je bolje. Ne mnogo, ali malo je bolje. Budem bio stalno aktivan, neće mi se smrznut noge, nadam se. Uopšte nije januar sada, uopšte nije januar. Pa da. Ok, sad mi je mnogo bitnije da stignem što pre kuće, se ne razbolim odmah. Bicikliš! Mogu reći da ove gume baš i nisu najbolje za blata. Ja mogu uhvati neki tempo koji mi odgovara da ga držim konstantno. Nego baš ono pregorim, ono bole me noge. Koji mi je izbor, ne mogu da odustavim sve i da hoću. Pogotovo što sad tu sam negde na njivi. Da goca dođe po mene, zaglavit ću se Citroenom. Zadnji put kad smiješe po njivama sa Citroenom, upali smo u ozbiljan problem. Ne želim to da se ponovi. Ali ne želim da se ponovi da idem kroz baru opet. To je stvarno bila glupa ideja. Sad ga gledam Frušku goru, mislim da je ovaj put po njivi bio dobra ideja. Ja vidim da je tu negde već kraj planine, a ja mislim da je ovako tu negde Sremska Mitrovica. Tako da sledeće lijevo kad budem imao idem lijevo. To je kao neka moja orijentacija za sada. Čak i ako ovaj put preko njive je duži put i definitivno sporiji. Drago mi što sam skrenuo ovdje, jer toliko je mirnije. Neko lepše onako. Baš onako sam sa svojim mislima, uživancija. Znači ovo malo uzbrdo na ovoj njivi mi je teže od onog malo pre uzbrdo na planini. Toliko je loši put. Ili sam se ja možda samo umorio, ja ne znam šta je. Toliko mi teško ide, brate. Ajaj, zašto sam ovoliko umoran, brate? Znači, nemoj dođe sebi ljudi. Ali, znači, toliko je teško voziti po blatu ovom. Znači, u kom stojim u mestu. Ajde, ajde. Znači, moram prestati da gledam TikTok. Toliko sam sveć nauku na njega, toliko vremena gledam da nijem, da će ono nije normalno. Evo, sada naš ono nijem interneta. Ne gledam ništa osim ispred sebe i prirodu. Meni u glavi dalje mimovi. You can see us in the club. Mimi, do it for you. Mimi, do it for you. U glavi imam 40 mimova koje mi se vrte po glavi u krug, ako vozim bajs. Ako razmišljam u životu i pozdani mi se vrte mimovi, definitivno imam problem. Veći problem od toga što su mi mokre noge, verujte mi. Znači sad sam prošao kroz toliko blata. I ispred ima još toliko blata. Kako sam se nadao nekom putu, asfaltu, na koji sam ja konj. Mimi, do it for you. Oh, pa da. Ovo se pretvara u balkanski misterije, to smo čekali. Kuću tamo u pozdini, delo je baš zanimljivo. Hvala, ubrat. Obično kad snijem ovakve stvari sam s nekim, bukvalno dupe mi se cijelno i žele ljudi. Užasan je osjećaj. Šta je ovo bilo pre? Ovo što mi sad oni mimovi ne vrte po glavi, sam mi bilo lakše. Mimi, do it for you. Mimi, do it for you. Jer mi... Gledam tragove i ništa mi nije sveže, tako da vratno sam sam ovdje. Ali... Ali tamo je, brate, video nadzor. Šta je ovo, brate? Hvala lepo. Lepo smo se družili, idem ja odavde. Nećemo, ako ima video nadzor, vratno nešto bitno. Vjerovatno ja ne trebno budem tu. Evo je tamo ona kuća. Ja sam htio da je zaobiđem. Ali baš nizbar da ovo može biti kao neka potencijalna greška. Životna. Ajde vidimo. Jao, ako se budem morao vraćati ovuda, neće biti sretan. Oj, joj, broće, što je ovo? Gdje sam ja otišao, ljudi? Šta je ovo? Vidite pticu. A se usro živi, ljudi, nijete pojma. Joj, biš, biš, biš. Verlaj, verlaj, verlaj. Joj, tragoj smo malo sveži. Jao, gdje sam ja otišao, ljudi? Zašto sam skrenuo na njive? I kako sam završio ovdje, šta je ovo, brate, uopšte? Šta je ovo, brate? Kako ovo srednjiva se nalazi, brate? I zašto ima video nadzor ovdje? Bio sam ubeđen, siđem s Fruške gore i to je to, naša, rešio sam sve svoje muke. Kako sam ja završio ovdje, ja nemam pojma. Brate, ne, seku neko bagrenje. Šta je ovo? Jezero i voda koja curi. Ne, ovo je kao da je pijaća voda, što je najgore. Ne znam. Ovo vidim neko jezero, brate. Jackpot na srednjive jezero, brate. Tu baš lijepo jezero.
Što je najsmješnije, većinu svog života sam radio u poljoprivrednoj apoteci. What the fuck? Što je ovo, brate? Neke silne hemikalije i rupa, brate. Tu kao ono ubace tijelo da ga razgrade. Ektanon. Lijek se može izdavati samo na recept veterinara. Buraz, ali ga izdao veterinar, jedno 40-50 komada. Šta se ovdje dešavalo, brate? Vjerojatno nisu posebno. Inače sada, pošto su praznici, svi pucaju petarde, brate, i te bombe neke, razumeš? Sad ja tu sam sam u nekoj šumici pored jezera, sad čuvam neke pucnjeve, sad se cimam, brate. Nije mi sve jedno. Blato pored ovog jezera je toliko užasno. Mislim, ovdje nije auto, prolazi neki kvad po tragovima, baš su uski. Bro, ovo jezero je nevjerovatno. Znači, gledajte ovo, ljudi. Wow, brate, wow. Gle, ovo drvo. Što je puklo na pola i neko odsekao taj deo. What the hell? Nailazim na nove probleme. Prvi manji problem je da nemam više vode, sve sam popio. Drugi problem je da ovo biciklo, ja mislim da je samo neko gradsko biciklo, zašto ova mehanika za mijenjanje brzina je nešto jako komplikovana. Još te ne znam koliko je otporna na vodu i blato i tako te zezancije. A ja sam budala naravno prošao kroz blato s ovim bajsom, nisam razmišljao uopšte. Kao ono šta može biti blato problem. Izgleda jeste. Jer se bajs kvari, počeo pravi neke čudne zvukove i malo zapinje. Ja sam ovaj bajs naravno pozajmio, nije moj. Ali bukvalno najgora stvar koja mogla se desi. Ali definitivno je do ovoga zato što kad prebacim u drugu brzinu, drugačije se čuje to zapinjanje. Ne čuje se. Znači potrebna je moja težina da bi ovo zapinjalo, ne mogu skontom šta je problem. Kad dođem kući i ovaj, očistit ću bajs i lepo ću da ga podmažem, valjda će onda biti bolje. Mislim da je može do toga samo. Či sate sam proveo na ovoj njivi, konačno asfalt, konačno. Ja sam svo vrijeme vozio u prvoj brzini, možda u drugoj. Toliko sporo, brat. Sve me boli, toliko je bilo grbavo. Neudobno, užasno. Sam da je gotovo. Sad da li ići desno ili levo? Mislim, desno je Fruška gora, tako da definitivno ne. A tamo čak u daljini... Čuju se dajre, šalim se. Tamo u daljini vidim neki silos mali. Još jako malo snage imam, ali imam osjećaj da sam jako blizu. Čekaj, koja je razlika, ja sad vozim u 7. brzini. I ne umaram se ništa. A malo pre sam vozio u prvoj brzini i umiram se. Evo ga nadvožnjak. Posljednje uzbrda. I mislim da je on tamo Laćarak preko puta. Najviše mi izmorio onaj deo po njivama što je tako dugo trajao dok je bio naporen. Mislim da imam sigurno još 2-3 sata sunca, tako da sam dobar. Ali vrijeme da nastavim da verglam. Posljednje nizbrdo! Ovo je odličan znak. Ako je ovako blizu Mitrovica, to znači da sam jako blizu i Laćaraku. A, ja znam ovu pumpu. Znam ovaj spomenik. Sad samo hoću da istrolujem gocu, da se osvetim za prošlu epizodu. Panje se ušunjem u dvorište, ja trolujem gocu kao da odustajem. Dim da ti dođi po mene. Ja je molim te dođi po mene, ja ne mogu više. Znači mokre su mi noge, upao sam neku loku već 2 sata 30 se koliko mi je hladno. Učal mi, sad si posla pin, des. Hlad me odao, odali su me oni, ja sada se ušunjam do kuhinje, a oni su me odali, nisim brak. I za kraj pregled puta gdje sam napravio najveće greške. Sve je počelo na Rohalj bazama, tu sam se ja malo gubio po planini i na ovoj raskrsnici sam odlučio da krenem ka dole, tu je bio onaj naučić. Tu sam nastavio ka jugu i shvatio sam naravno da nema nigde Dunava, da sam išao dobrim pravcem. Prošao sam kroz Ležimir i posle ovog Manđelo sela, tu sam skrenuo na zapad. Neka neutralna je bila odluka u smislu koliko je dugačak put, ali je bila loša odluka u smislu kakav je put. Ja sam tu vozio po ovim njivama 3 sata, neko sam očekio da ću brže doći do nekog sljedećeg asfalta. Naravno, to sam failao, naišao sam na ovo random jezero.
Tu se malo iskripao i vratio se desno na asfalt. Što je bila dobra ideja jer da nisam skrenuo ka ovom jezeru, ko zna kad bi naišao na asfalt. Posle toga je sve bilo prilično jednostavno, bukvalno sledeće selo je bilo Laćarak. Ovde priznam imao sam mnogo sreće. Put je trajao nekih 30 km, što nije puno, međutim ona 3 sata na njivi su bili katastrofa. Hvala na gledanju. Ćao!